Milena, da ti kažem nešto. Evo, kažem. Znaš šta je fikus? Šta? Da slučajno ne baciš smeću mitku u polju. Pa nisam nikada. Ma nisam. Ma nemoj me ti Neću tvoje više priče, nikad. nemoj mi. Znaš šta je fikus? Pa nisam nikad kad kažem da nisam. Nisam. Neću. Znam ja tebe, nisam nikad. Vidi, evo. Pa ovo je isto. Ovo je skroz isto. Samo što je ovo obična slika, a ovo je umjetničko djelo. Pa nije džaba Van Gogh. Vidi ovo lađe. Milena. Joj, Milena. Što ću ti urijati sviru, daj zavoj, daj flaster, daj nešto. Daj nešto. Daj nešto sviru. Dolazim upravo. Jušta.